Gospodo političari, ja znam da ima puno prevaranata među nama koji, na primjer, dignu subvencije i potroše na problema, plate račune ili na hranu ili nešto kupe deci, ali nismo svi takvi. Evo, ja javno pokazujem da ulažem pare, u šta investiram, znači transparentnije ne može biti. Tako da krenite više, raspišite taj konkurs za mehanizaciju za ovu godinu, da vam tamo neki blokaderi ne bi blokirali put prema WC-u kad je najhitnije. I onda će sve valjati. Tako da, dame i gospodo, Demarol Shogun prskalica od 600 litara. Moja prva investicija u zadnjih 5 godina. Idemo! Znači 5 godina ima kako ništa nisam kupio od mehanizacije, ne računajući ovo održavanje ili neke popravke, rezervne delove. Znači 5 godina nisam kupio ništa od mehanizacije. Prije 5 godina sam kupio tanjiraču, polovnu. I to je to, evo, došlo je vreme, ovo sam morao da uradim. Znam da mi svi govorite u videima da bolje da plug menjam, da uzem bolji plug od ovog. Ali eto kakav sam ja čovjek. Znači ne da neću da uzem bolji plug, nego s ovom no-till pričom koju započinjem, čak i ovaj sadašnji hoću delimično barem da izbacim iz upotrebe. Tako da prskalica mi je najbitnija sad. Već vidim komentare tipa bolje da se uzeo polovnu agromehaniku ili bolje ovo, bolje ono. Ne znamo još napred. Vidjet ćemo za jedno 2-3 godine. Znači po meni 2-3 godine korištenja ove prskalice i ako 2-3 godine bude bez problema, bez nekih kikseva, onda je dobro. Ako ne, onda ste bili u pravu za to da sam uzeo polovno. Ali kažem, to ćemo tad vidjeti. A sad ajde malo na brzake da pređemo. Iće jedna detaljna, zglavna emisija ili video HD Agro predstavljanje, ono što često radim u ovoj prskalici, ali aj sad na brzake, pošto za to ću u radu pokazivati predstavljanje, ali aj sad da ne čekam 2 nedelje ili kad planiram da idem da prskam, ajde onda sad na brzake da pređemo da vidimo kakva je ova prskalica. Poljske prskalice postoje onako ovdje na našim prostorima kao kineski traktori. Znači sve više ih ima, sve više proizvođača, dosta ljudi već i kupuje ovakve poljske prskalice, a što se tiče kvaliteta, naravno nisu onaj vrh, nego onako neki budžet prskalice, low cost prskalice. Tako da je sad jedino je pitanje, ono što sam i malo pre rekao, da li će biti nekih kikseva, tipa, ne znam, nešto se žestoko pokvari ili neki skupi deo ko ovaj razvodnik, nešto propadne. Ali kažem, to ćemo vremenom sve pratiti. Pumpa me jako interesuje kako će raditi. Ali kažem, ako bude i sa kineskim traktorima, onda je to dobro. Ok, verujem, znam da i među kineskim traktorima ima neki koji su bolji i gori, ali eto, ja se nadam da sam ja s ovom prskalicom ubao bolji deo. Ovako na prvi pogled mogu da kažem, ajde, šta me onako prijatno iznenađuje i šta onako, ajde, možda imam neku malu dilemu. Ono što me prijatno iznenađuje, to je oprema koju ima ova prskalica. Znači, aj samo na brzake, triplex dizne, žuta, plava i crna. Crvena je za stezanje, onako da ne kaplje. Antikap, slavina. Onda je ok, ova moja prskalica ima hidraulično dizanje grana, znači ne otvaranje, nego samo dizanje po visini. Otvaranje, to je mnogo skuplja varijanta, to je skroz druga priča. 3 u 1 bure,
Znači 600 litara, a u stvari može da stane 660 litara, evo ovdje je 600, još 60 može da stane, znači glavni, kako se zove, glavni rezervoar 660 litara, onda ovaj za ispiranje rezervoar, nakon što se potroši hemikalija, to je još neki, ja mislim, 60 litara, ako sam dobro zapamtio, i još bure za pranje ruku, još 30 litara. Otprilike to je to, tako da solidna je količina. Šta još da kažem, znači 12 metara grana, tako da to za ove pare nekih jakih 2000 eura, znači nema šanse da se dobije. Da, sekcija, 5 sekcija, podeljeno u 5 sekcija, tako da jako mi se dopada što se tiče te neke opremljenosti, kako se zove, opremljenosti ove prskalice za ove pare. Ima tu stvari koje mi nisu baš najjasnije. Znači ima tu neka slavina, samo da pokažem s druge strane. Znači tu neka slavina, ovaj filter, jedan filter, pa tu slavina, pa ima tu neka koja treba okrenuti da li iz glavnog rezervoara ili ispiranje ide. Ok, ovo je hidraulični cilindar za dizanje, spuštanje, to mi je jasno. Onda ovdje tu se podešava brzina dizanja i spuštanja, brzina hidraulike koja diže i spušta grane. Onda tu treba uraditi kao neku kalibraciju. Znači, kod prvog korištenja, mada ajde, to će u dvorištu raditi, treba, znači kad zatvorim sekciju, onda se treba podesiti prvo na 2 bara da bude pritisak, pa onda gasiti jednu po jednu sekciju i onda štelovati da ostane 2 bara, jer kad se ugasi jedna sekcija, onda pritisak skoči i onda ugasiti pa odvrnuti ventil od te sekcije da se vrati na 2 bara i tako treba sa svakim uraditi. To mi je prodavac rekao. Pumpa je 105 litara. 105 litara. Ja sam teo, čak razmišljao sam veću pumpu, ali rekao mi je prodavac da nema potrebe. Znači 2 bara treba podesiti pritisak i to je to. Dopadaju mi se ove stepenice. Može ladno da se stane gore. Evo ga, tu sam gore. Nisam ni skroz gore, samo da vidim kako se ovo vadi. Evo ga, izvadio sam. Samo da mi ne upadne telefon. Evo ovako izgleda. To je to. Tako da kažem, što se tiče opremljenosti, jako mi se dopada. Sad, što se tiče masivnosti, ne znam. Imam onu staru RAW prskalicu, ta je samo 600 litara, ova je ukupno 750, sve kad se u bruto, kad se uzme sve 3 rezervoara, i kao da je za nijansu tanji profili korišćeni, a ovo je još i 12 metara grana, tako da me jako interesuje kad izađem napolju, krenem da radim, pa pun rezervoar, pa još ja uletim u neku rupu ili nešto. To me živo interesuje kako će izdržati to sve, ali kažem, to u probi ćemo vidjeti. Iskreno da se nadam da to neće imati tih problema. Ovo ostalo je sve, kažem, sve ok. Jedino ono što sam već video kod ljudi koji imaju poljske prskalice, da osjetljive su te plastike i dizne i šta znam, te kućište od filtera, tako to, znači ne bi trebalo da ostaje napolju na suncu, kiši i zimi, treba minimum barem prekrivati. Znači ako ne negdje unutra da stoje, onda minimum prekriti nekom ceradom ili nečim da ta plastika ne izgubi svojstva sa vremenom.
Tako da to je to. Inače, ove dizne su maltene standard za poljske prskalice. To se na vašarima može naći. Pa, verujem da je sa filterima i tako, a i tu gdje sam kupio ovu prskalicu za rezervne delove mogu da se obratim, ali ok, kažem, nova je prskalica. Nadam se da neće, da to sad nije aktualno. Tako da ništa, ovo je samo bio kratak uvod, jedno kratko predstavljanje, čisto da pokažem, ali kažem, za 1-2 nedelje ću raditi jedan detaljan video, predstavljam kad ja to skontam kako sve ide na njemu, kako se rukuje i to, onda mogu da uradim jedan zglavan video. Tako da s ovom prskalicom se vidimo tada. Pozdrav!